Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu. Kao što možete vidjeti, danas igramo Roblox i igramo Murder Mystery. Murder. Ja sam šerif. Gdje si umro? Ubio me ubica. Likuš, Roze Likuš. Dobro, neću da sam mrt. Roze Likuš. A fuck. A se čuje, brate, kad te ubije. Pa smanji kompjuter. Dobro. Ma, majka. Da, okej, okay, pojačit ću ovdje muziku dosta, pa ću da... Dobro, igra da sam... Ano, uberi mene, vidi. Igramo Roblox, a Uroš igra, mislim, vidite, igramo Roblox. Nego, od sad možda to bude, ovo je prva epizoda, znači igram i na kompu. Ako vam se svidi, obavezno ostavite like i subscribe. Da, danas da se... I kliknite na onu zvonce. Da, samo se nadam da neće da se prekine snimanje. Znači, ovako, na kompjuteru, ovako, na kompjuteru, ja bi da snimam, ali ovako stoje stvari. Ako budem snimao na kompu, koristit ću najbičniju kameru. Pa nemojte da mi pišete po komentarima. Kao je loš ti kamen, instaliraj Bandicam i sve to. Neću, brate, pa mi ne moj kompjuter. Da instaliramo. Moj komp je malo slabiji onako. Pa da, i sa, malo čisto. Nekad nam kuće. Vas dajmo da glasamo mako. Ja sam glasom. Za zadnju. I vidite, ovo je Uroš, znači, ovo je moj akaunt na telefonu, zovem se LAR99, zato što neću mi da pravo ime. A ovo je moj akaunt na kompjuter, vrati se Uroše. Vrati se u onu kuću za glasanje. Ne vraćaš se. A ovo je, stani, znači, a ovo je moj skin za komp, Larke. Ja sam glasao za zadnju, e, ovo je najbolje kod ove mape. Le, čekaj, čer, šta je čer? Šta je čer? A, maš. O, puca, brate. Meni malo lako je na telefon, pošto sam krenuo da snimam, a inače nikad mi nije lagovalo. Hero, Inconnect, Inconnect wins, da, dobro. Ok. A, to drugo. To, close. Sad, šta je meni bilo smešno, što sam ja bio dva puta ubica na kompjuteru. I ja ubio Uroša. I ja dođem kod njega i kažem mu. Šta? A da. Igrao sam i sa poznatim youtuberem, dobro nije baš toliko poznat, ali je ipak youtuber Iron Armor. Ili Monsters is Great, ja mislim da Iron Armor. Bre, igrao sam i sa njim i kreće game. Ubica! Uroš je ubica! Šta si ti, gdje si? Jesi ti tu dole? Ja sam... Čekaj, stani, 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 ne mrdaj, ne mrdaj, vrati se! Ne mrdaj! Ubili me! Ja sam tu bio, ja sam bio šerif! Šalim te bre, nisam te ja ubio! Nisam te ja ubio bre! Znaš koji je došao lik sa pankenom na glavu? Do, nisam te ja ubio. Evo, vidi na kompjuteru. Lik ima isti... Pa lik ima isti skin ko ja. Alo, ne plači. Lik ima isti skin ko ja. Imam to razbijenko. Pa razbiga, ali te ja nisam ubio, to da znaš. Prvi put, a što nikog nisam ni ubio, nisam ni skapirao kako nisam može izvati. Dobro, nemoj da blažiš. Just ne plači. Evo opet majka, mora pojačamo opet muziku do kraja. Stvarno onako, znaš, vidiš da pa. Aaaa, fuck. Dobro, to sad ne treba. Evo ga mapa, već neko glasa, opa. Sad si šerif. Dobro, pa ja nisam murder. Inače ti bi me ubija, jel da? Pa ne znam, ja sam Inko, negdje si, mora ti brani. Nemaš bow, sad dobijaš. Imaš revolver tu. I, ne to. Ne izlaziš tu. Izbiri jedan dance, pa kreni. Izbira jedan dance! Sad kreni, uzmi ovaj, to ti je revolver, to. Ne, pa ne možeš mene! Če me braniš ili nećeš? Pa desi. Desi, pa što bi si ti se okrije, ti si šerif. Gde ti je revolver? Aha, tu si dobro. O, mi lagam, ali ovo je Roblox. Evo, vidim te.
Pa ako pukneš onda prestaje game, tako da ti pukni onu koju smatraš da je ubica. Evo ga ubica! Ubio te! Trebao si prijatelj. Sad mi ne da da uzmem revolver. Probaj. Ne da mi. Pa meni se tu dešava. Pa ne da mi bre, ne mogu sad da priđem k njemu. Kako? Sad ako priđem k njemu imam ubije. Ja mislim, znao sam da je on ubica. Čim sam vidio ovo prasi za njega da ga pratim. Ja. Sad ću valjda kuša da uzmem. Ajde probaj. Krip. Probaj. Pa ubij ga bre! Sad će mene da ubije. Brzo. Revolver. Pa de... Pazi ga što mi ne da, pazi ga što mi ne da. Ubio je nekog, sad će mene, ubio me, zalagao, ali mi ne. Gdje uzimam nož? Kad budem ubica. Ovde, tu će ti stoji. Si toki uraše, tu tumrak. Ideš na inventori. Čuti ti bre, što samo plačeš. Češ u klipu da plačeš. Ovo ti drugi put da plačeš. Alo, nemoj emotes! Kako igram? Kako mi je dobar ovaj skin? Na svaki skin koji sam pravio, stavljao sam po naočare. Koliko traje? Već 6 minuta. A joj imam osjećaj da igramo već 2 sekunde. Šalim. I da, obavezno lajkujte ovaj video ako želite da nastavimo s ovim serijalom Robloxa. Ili napišite u komentare. I što se mene sliče, možda budem snimao preko kompa, ali čisto da držim kameru blizu njega, onako. Ili možda ja da snimam. A ja da igram, a ti ne. Dobro, ima Pizza Factory, ima dosta toga, ima na kompjuteru, ima sve živo. Ima žive. Meni je omiljeno ovo, Murder Mystery. Hello! Waiting for your turn. Ajde idemo da glasimo dok nije ubio sve. Ja ovdje, on mi se spawnovao na glavi. O mi lag, ali nema vez. Ajmo u sredini. Pa u sredinu i oću. Evo, sad sam. Evo, glasno sam. Brat je ovaj. Ko ga ubio? Šerif, nije. Pobedili smo mi, ali Murder je pobedio. Kaže je Inconnect wins. Evo, vidim. Ovo je retardiran, bre. Ja sam bio. Šta? Ja sam bio. A da, ajmo u sredinu. To pre dobro. Ne znam samo šta je to. Loading back. Šta radi bre ovi likovi? Samo pišu nešto. Ovo je bre glupa ubica pogotovo. Sad ću mi šta sam. Šta si? Inconnect. Opet jedan vas će da zelena liku. Mislim, broj. Ovo se sakrijem u WC! Ja mislim da je to kostu s tom glavom. Što je ubica? Kostu s tom glavom. Ova ženska je... ona nije ubica. Ona gori ima... Ti to mu? Nigde. Što ti za ono? Ja ne mogu nigde da idem. Ja se plašim. Sad. Ja plašim se bro. Skro. Kako sam čao? Nemam moć. Naš sam nož na hologramu, ja mislim da to pravi nož na hologram nožu. Kako glup sam. Šta bi? Mi je jedna likuša. Ko je boj? Tu! Vidi bro, kad sam broj super neki. Da, jedna likuša ima revolver. Revolver. A ne revolver. Navoj da se sakrim iza vrata. Revolver. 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 Nemoj sad meni da natjeraš. A prije budu ubica? Čuti bre, sve krije sam se. Mislim, na najgluplje mjesto, ali ipak. Kako se sviđa?
Ладно, чувак, прошу, не имя. Побачи, мисю. Чекай, можешь кожанку? Не. Ти кажеш дека ли куша, ово е мушко, враше. Па ја сам видела ја ли куша. О, боже животе, кој си конина, каже мене човек. Каже мене, ликуша, па е... Чекай, ти си рекао да ликуша има? Ти си мене рекао да ликуша има револвер. Па револвер, то значи да е шериф, коњу један. Мрдај. А мрдам лагам и завршит ću овде клип. Ne. Pa moram. Vidim da glasam. A moju dve partije. Ajde, jedno. Ajde, jedno, ajde. Daj mi, brate, ne koči na kompu. Ima da držim, brate, ovako kameru i ti. Mislim, ja bi je držim, što sam mene teče da bi igrali zajedno. Pošto ne laga na kompu, ništa ne laga. Pilov mi lov. Pilov mi lov. Brate, smara me ovaj lik. Samo mi šalje neke skinove. Mi pobedili. Za Minecraft mi šalje skinove, brate, da briga nešto. Šta? A ne znam, nisam vidio. Nisam, mrzlo mi da čitam. Ajde, više gejme. E, pa ti si živ. Ko ja? A, nisam. Ja sam u pravom životu živ, ali i u robu. Aba, aba. E, ajde ovdje ćemo završiti. Okej, okay, već je krenuo game, tako da neću da završim video. Šerif. Šerif. Brani me. Gde si? Nemam ideju ko bi mogao. Ima će da je ovaj lik. Znači, ne znam zašto. Jeste. Ili nije? Nije. Imam revolver. Sad ću rock, ne mogu. Znaš koliko me briga što ne. Ubio me šerif. Tebe sam ubio! Kako? Ali kako ciljao sam nekog lika, jedino ako nisi protrčao ispred njega. Ja sam... Ubio sam murdera! Si ubio ubicu? Da, ali to nisi bio ti. Ali kako si protrčao pored lika, znači kako si trčao, ja pukao u tom trenutku. Da, a ja te oduđem u kućicu. Pogledaj koliko se nabijeli. E, ajde završit ćemo ovdje ovaj... Ajde još jedan. Ne mogu, lagam i... Ajde, snimit ćemo poslije. Okej, ljudi, to bi bilo to što se tiče za ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.